Juče je gospodin Tončić održan sastanak ovdje u prostorijama okruga, s obzirom da dolazi zima i zimske službe trebalo bi da budu i nadamo se će biti spremne da dočekaju zimu. Vi ste okupili sve predstavnike relevantne faktore koji se bave radom u tom zimskom periodu. Evo da čujemo kako je bilo s obzirom da je reč o jednom proširenom sastanku. Da, kao što ste rekli, održana je juče sednica okružnog štaba za vanredne situacije. To je redovni sastanak koji je pred ovaj nadolazeći zimski period i neminovan da se održi. Sastanak je organizovan na temu stanje i spremnost privrednih subjekata za nailazeći zimski period na teritoriji celog Pirotskog okruga. Naravno, sednici štaba za vanredne situacije bili su prisutni, na sednici su bili prisutni svi članovi koji su redovni članovi štaba za vanredne situacije, a pored toga su bili i članovi u proširenom sastavu po pozivu koji su došli zbog nailazećeg perioda, zbog spremnosti Pirotskog okruga za zimski period. Samo da kažemo i to, da verujem da nije slučajno da je nedavno, upravo pre održavanja ovog sastanka juče, održan i sastanak gde su edukovani ljudi koji su u štabovima za vanredne situacije. Da. Prošle nedelje, tačnije 8. i 9. novembra, održan je seminar, dvodnevni seminar sa temom identifikacija rizika na lokalnom nivou. Seminar je organizovao Sektor za vanredne situacije pri MUP-u Republike Srbije, Nacionalni trening centar, takođe pri MUP-u Republike Srbije, i Danska agencija za vanredne situacije. To je bio vrlo kompleksan i kvalitetan seminar gde su bili pozvani predstavnici grada Pirota, grada Leskovca, kao i lokalnih samouprava iz našeg okruga Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad, ljudi koji se bave u sektorima za vanredne situacije, predstavnici vatrogasno-spasilačke čete, predstavnici Crvenog krsta i svi relevantni činioci za slučaje vanrednih situacija. E sad da se vratimo, dakle, sastanku od juče, o čemu se zapravo konkretno razgovaralo? Znamo da treba pripremiti i odgovarajuće količine soli, rezerve nafte možda, mehanizaciju pripremiti. Šta su ljudi govorili, da li ima nekih problema i generalno, da li raspolažu i u kadrovskom i materijalnom pogledu da spremno dočekaju predstojeći period? Generalno je zaključak da lokalne samouprave kao i grad Pirot, s obzirom da su pre našeg okružnog štaba održani gradski, odnosno lokalni štabovi sektora za vanredne situacije, konstatovano je da su određene količine soli koje su neophodne za prvi zimski period na zadovoljavajućem nivou, takođe i mehanizacija, konkretno grad Pirot, predstavnici preduzeća Komunalac raspolažu određenim količinama soli koje su sasvim na zadovoljavajućem nivou, kao i mehanizacijom. Predstavnici lokalnih samouprava su se izjasnili da su jedni u postupku nabavke mehanizacije koja će im pomoći za predstojeći period koji nailazi, a postoji saradnja sa koridorom 10, odnosno sa izvođačima radova na koridoru 10, tako da su kao i do ovih par godina, znači od 2012. imaju saradnju u slučaju elementarnih nepogoda, velikih nanosa snega, da će predstavnici aktora i izvođača na koridoru 10 da pripomognu mehanizacijom i da očiste puteve kako bi nesmetano mogao da bude frekvencija na tim deonicama i koje nisu regionalnog značaja, znači koje su i lokalni putevi. Dakle, razgovaralo se o svemu tome da ukoliko bi došlo do nekih vanrednih situacija, obilnih padavina, da se jednostavno mobiliše sva moguća raspoloživa mehanizacija i iskoristi zapravo prisustvo ovih ljudi koji rade na autoputu. Da, da, to je ljudi na autoputu, takođe su bili i predstavnici vojske Republike Srbije, koji će, znači, sa svojom mehanizacijom za ne daj Bože biti raspoloživi za period. Jednostavno, neophodna je, znači, sinhronizacija svih privrednih subjekata, znači, koordinacija, sinhronizacija svih privrednih subjekata kako bi bili spremni za period, jer za sada nemamo najave da će biti neka duga i hladna zima, od se to nikad ne zna, a stanovništvo u ruralnim delovima i zabitim mora
moraju da budu dopremljeni, znači i sanitetska vozila, i hrana, i lekovi, sva neophodna pomoć medicinska, putevi mora da budu prohodni, u ovom trenutku je, znači, na nivou Pirotskog okruga zadovoljavajući. Kada ste već istakli krajeve koji su, da tako kažemo, zabačeni planinska sela i da je jako važno da se o njima vodi računa, da li je možda bilo reći o tome da se govori recimo i o zalihama lekova, sanitetskog materijala i tako dalje? Da, predstavnici zdravstvenih ustanova, opšte bolnice, domova zdravlja su takođe bili prisutni na štabu. Generalni je zaključak da su lekovi, nivo zaliha lekova zadovoljavajući, da su spremni da odu, znači, ponovo ponavljam se, ukoliko bude potrebno, ako bude potrebno i ako budu putevi prohodni, da se otide, jer je to uglavnom starije stanovništvo, mogućnost lečenja i lekova, dostupnost lekova je omogućena, ima dovoljno količine zaliha, a u isto vreme i mogućnost hospitalizacije, ako, ne daj Bože, dođe do većih nanosa, smetova, ljudi su potrebne su da se rade, na primjer, dijalize, pa ne mogu svakodnevno da se ode do mesta, moći će da se hospitalizuju, kapaciteti su obezbeđeni. Dakle, jednostavno razgovaralo se o svim eventualnim mogućnostima. Da, sve što može da nas iznenadi, o svemu je bilo reći. A onda će se primenjivati ipak višegodišnje iskustvo, naravno. Da, da. Hvala lepo.